Od zvezda se uvek očekuje inovativnost kako u poslu, tako i u privatnom životu, jer se pretpostavlja da je sve u vezi njih drugačije od drugih profesija. Nekim svojim potezima poznati su nam pokazali da je zaista tako, dok ponekad uvidimo da i oni vode sasvim obične živote. Počinjemo! Preko dana normalni mi pišu samo prijatelji, a nenormalni se javljaju s vremena na vreme. Krenuti neki pozivi u, da kažem, nepristojno doba. Tu je mi se desilo nešto, kao neki magnet koji privlači sve te neke čudne i neobične stvari, u stvari stvari kojima drugi neće i ne žele da se bave. Tada je bio aktuelan motor, nisam imala automobil, ali naravno to je bio motor moga teče. Iako nam često poveri da nije emotivno ispunjena, Milica Pavlović i tekako ima udvarače od kojih dobija kako zanimljive SMS poruke, tako i poklončiće koji je često ostave bez daha. Sada ćete saznati i kako pevačica reaguje na iste. Ove noći napraviću lov, ove noći bit će sve po mom. Telefon Milice Pavlović u poslednje vreme neprekidno zvoni. Pršte poslovne ponude, ali čini se i brojna utvaranje od strane suprotnog pola. Zanimalo nas je ko joj piše po danu, a ko usred noći. Preko dana normalni mi pišu samo prijatelji, a nenormalni se javljaju s vremena na vreme. Krenuti neki pozivi u, da kažem, nepristojno doba posle ponoći. Naravno, to su ponekad samo onaj cim popularni koji je ranije bio ili neke poruke ili onako baš zovu. Tako da sada sam uzela još jedan telefon zbog svojih, a ovaj drugi će mi biti samo poslovan. Pitali smo pevačicu i nije li je strah od nepoznatih ljudi koji joj pišu kasne sate i time joj uznemiravaju san. Nije me strah zato što uglavnom većina njih mi se predstavi kasnije na nastupima i moje obezbeđenje i bend, svi znaju ko su ti ljudi, pa onako se to lepo držimo na distanci. Čini se da danas i nije toliko teško doći do broja poznate ličnosti, ukoliko imaš jasne i čvrste namere. Pa dovoljno da imaš nekoga u novinarstvu, dovoljno da imaš prijatelja, mog prijatelja ili ne znam ni ja, pa molim te daj mi, ja neću nikome reći da je njen broj. Tako oni dođu do mog broja. Sve će za nju kupuje, a mislim na tebe. Poneki udvarač te ne zaustavi samo na slatkim porukicama, već se potrudi da obraduje Milicu, te je nedavno primila i zanimljiv poklon. Prelepi buket ruža, šta mi je s jezikom. na sredini je napravljen pas od cveća, neverovatno i prelepo. Nedavno je na internetu osvanula fotografija pevačice sa jednim fotografom, te su mediji jedva dočekali da ga označe kao Milicinog potencijalnog dečka. Dok smo snimali, dečko je postavio jednu fotografiju sa seta, mi smo super i prijatelji, Dušan Petrović, i naravno, eto povoda da je to novi Miličin dečko, ali ja nemam ništa protiv, pa super. Pevačica je prezadovoljna kako je publika primila njenu novu koreografiju za pesmu Alter Ego, na kojoj je mesecima radila. Priznala nam je i da često od treme pogreši po neki korak tokom izvođenja. Grešim. Imala sam baš Alter Ego, otkriću, iako svi mi govoriš ćuti, ne možeš to nikada pričaš. Imala sam jedan korak kada je bukvalno ovako nešto ruka išla i sad sam trebala cak da uradim s njima. Ja nisam čula bit i sam se pogledala u igračicu, ona je nastavila to da radi ako, okej, to je to, ali dobro. Zgodna pevačica uskoro će nas obradovati novom brzom pesmom za koju nam je otkrila da je bolja od svih do sada i da se na prvo slušanje zaljubila u istu. Aleksandar Saša Ignjatović upriličio je svečanu promociju knjige Najveće tajne i misterije Srbije. U narednim minutima saznaćete koje su to mesta u našoj zemlji opčinila našeg poznatog novinara i kakva iskustva je tokom obilaska istih doživeo. Aleksandar Saša Ignjatović se u proteklom periodu bavio izučavanjem raznih lokaliteta u Srbiji.
te nakon nekoliko godina putovanja i izučavanja objavio knjigu Najveće tajne i misterije Srbije, koju je ovom prilikom svečano promovisao. Oni neki su možda bili u Dubaju, neki su videli, ne znam, Las Vegas i kockali se tamo i ne znam šta. Ja sam putovao Srbijom, upoznavao ljude, upoznavao predele, bio na mestima na kojim neki put ljudska noga doslovno nije kročila. Čini se da poznatom novinaru ni jedan segment izučavanja nije padao teško, već je uživao u spoznavanju novih pojava. Gde god odem, neko je bio da mi ispriča neku zanimljivu priču, ili su me odveli na neko čudno mesto, ili mi se desilo nešto. Kao neki magnet koji privlači sve te neke čudne i neobične stvari, u stvari stvari kojima drugi neće i ne žele da se bave. Budući da Saša obožava misterije koje su vezane za duhovnost, zamolili smo ga da nam prepriča jednu od njih, koja je na njega ostavila najjači utisak. Priča o manastiru Gornjaki, o Mlavskom muku, koji se nalazi na neki stotinak metara, odnosno na neki kilometar ispod manastira. To je priča o susretu monaha Grigorija i svetog kneza Lazara, koji su pokušavali da razgovaraju preko reke, a pošto nisu mogli da se čuju, onda je monah Grigorije naredio reci da ućuti na tom jednom mestu. I eto, reka na tom mestu i dan danas ćuti, možete da odete tamo i da oslušnete kako se ništa ne čuje na tom mestu. Svečanoj promociji knjige prisustvovala je i Tatjana Vojtehovski, koja se i sama svojevremeno bavila dokumentarnim radom. Otkrila nam je da je fascinirana Đavoljom varoši. Znači, kad dođete u Đavolju varoš, on ima one kamene stubove, pa gore ima onu kapu kao od kamena. I kad dođete za dve godine, ona neće izgledati isto, ona promeni svoj oblik i to je fakt. To nije, mislim, to je tako. Tu se stvari desilo to da su brat i sestra hteli da se venčaju, ne znajući da su brat i sestra. Pa kad su se zagrlili, svi svatovi su se okamenili i tako je nastala Đavolja varoš. Mislim da tamo ne radi kompas i da helikopteri i mali avioni izbjegavaju da lete nisko za Đavolja varoši pošto im instrumenti polude. Tanja nam je prepričala i anegdotu o lekovitoj žutoj vodi čudnog ukusa koja ima svoj izvor u Đavoljoj varoši. Desilo se jedan član ekipe kod tog, baš tog seljana, igrao nekom sekirom i kao nešto cepkao neko drvo i dobro se posekao po dlanu. I deda je izneo tu vodu. Mislim, to se zatvorilo pred mojim očima. Saša planira da istraživanje misterije proširi i na ceo region, jer smatra da je ovo plodonosno područje i da će mnoge stvari tek biti otkrivene. Svi znamo za Rumuniju i ove čuvene priče o grofu Drakuli, ono znamo, na primjer, za Bosnu i za bosanske piramide. U Crnoj Gori ima nekoliko veoma zanimljivih priča na koje sam naletao umeđu vremenu, tako da ja verujem da će naredna knjiga biti Misterije Balkana. Saša već uveliko razmišlja i o ekranizaciji fenomena kojim se u proteklom periodu bavio, te nam je obećao na svakidašnji dokumentarac do sada neviđen na ovim prostorima. Veru Matović zatekli smo tokom priprema za jednu emisiju, a usnimili smo i da je novčanica od 20 eura zadenula za pojas. Saznali smo u koje svrhe je pevačica namenila novac i šta sve može sebi da priuštim za isti. Imam 20 eura, par košulja od velura. Grandiozna kamera usnimila je 20 evra koje je Vera Matović vešto zametla u pojasu oko struka. Saznali smo da je to za potrebe osmišljene koreografije koju je pevačica pripremila za novu pesmu pod nazivom Imam 20 evra. Jedna balada koja se od mene ne očekuje, a u stvari ja puno balada imam, ali nikad ih nisam pevala, jer kad god hoću tako nešto da pevam, oni kažu, pa nemoj Verka to, daj nešto, ti si živa, ti si vesela, nije to za tebe. Mnogi kažu pare ljude kvare, a ja nemam pare za cigare. S obzirom na to da znamo da Vera nije rasipnica, pitali smo je na koji način je najbolje potrošiti 20 evra i šta sve možemo kupiti za taj novac. Da porodi se jedna ruča od 2000, 2200, nije bitno koje, prilično može dosta da se kupi neko pile, da se naravno napravi jedan lep ručak, a naravno od toga ostaće i za večer. U suštini može lepo da se proživi, samo da bi da ih ima 30,
takvih, onda bismo, ali samo za hranu, onda bismo se lako snalazili. Ali ako trebaju ostale dažbine, onda ne može ništa uz ova dva, ovih 20 eura. U medijima je nedavno osvanula fotografije Vere iz mlađenih dana na jednom motoru, te nas je zanimalo kakav je vozač bila. Tada je bio aktuelan motor, nisam imala automobil, ali naravno to je bio motor moga teče iz Kraljeva koji je dolazio kod mojih roditelja i naravno učio me da vozim. Nema toga što ne bih poželjela da naučim, čak i avion da vozim. Avionom verovatno nije ovladala, ali često se i sada desi da Verka testira svog ljubimca, dvotočkaša. Moj suprug i ja kad idemo na more i ponesemo mali, kako se zove, motorčić, onaj koji dvopedac, kako se zove, Yamaha ili nešto, vozi on mene, ali nema poverenje da vozim njega ja, onda ja sama uzim. Nakon snimanja jedne emisije u Grandu, osvanula je vest da je pevačica izvoljevala da u istoj bude sa mlađom ekipom, ne sa starom gardom kolega. Zvala sam koleginice pa sam im se izvinjavala, oni meni kažu nasmijes, ajde Verka, još ovako, ajde Verka, pa mi znamo valjda ko su novinari, a znamo i tebe ko si ti, da ti to sigurno ne bi rekla. I ovoga puta izvinjavam se Vesni Dmijanac, Nadi Topčagić i Lepoj Breni. Jer kao nisam ja htjela s njima, pa treba svakom da bude čast da bude u tom društvu. Na društvenim mrežama su godinama unazad pravi hit pesme Vere Matović, koje navodno puštene od pozadi sadrže sublimirane poruke. Pitali smo pevačicu kako joj iste zvuče. Pa to je neko unazad vratio neki tekst i onda... Ali to je to, toliko gledano na YouTube-u da prosto i čak i nekim radio stanicama sam bila jako interesantna pa su pustali. Meni lepa melodija, a sad za tekst, ne znam, ja nisam razumela šta je uopšte taj koji je vratio unazad, šta je hteo da kaže. Uskoro nas očekuje i spot za pesmu Imam 20 evra, te nam je jedino preostalo da vidimo hoće li domišljati kreativci uspeti da pronađu poruku i u ovoj novoj numeri. Ako ste propustili neki od današnjih priloga, posetite našu Facebook stranicu na kojoj možete nadoknaditi sve estradne informacije. Gledajte nas i sutra, a do tada vam šaljem grandiozni pozdrav.